bi rekao. Voditelj Mila Milošević prvo pitanje u emisiji Pitanje gledalaca pročito je za Mensura i Derpašića, a bilo je u vezi romanse koju ima sa Minom, Vrbaški. Za kim balave Mina glasile pitanje? Nije mi poznato, ne glumim. Primetio sam da ga guta, rekao je Mensur. Jednostavno ja ne mogu svoje oči da sakrijem, on misli da ja nekog gutam pogledom. Ja sam toliko bila nervozna da sam rekla i da je sujetan i sve što sam rekla. Dovodi mi do suze, to je za mene takva budalaština. Da sam htjela nekoga da gledam, gledala bih ga odavno. Završili smo sa tim, dodala je Mina. Ja mislim da je u pitanju David izjavio lepe miđe, što je Mensur demantovao. Potom je Mensur dobio sljedeće pitanje, te je trebalo da objasni zbog čega za drugarki brani mnoge stvari, što je on demantovao. Očigledno Matej je imao izlaganje kao i David kad su rekli da su neke stvari ovdje normalne, da neke stvari treba da promene. Ja ne smatram da su meni stvari zabranjene, niti mene to zanima. Ne može niko da mi veruje jer sam izdala i lagala i pravila priče i muljala, sa pravom ljudi imaju to da misle, izjavila je Vrbaški. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Sve više u njenim odgovorima se vidi da je boli uvo za tebe, odbrusila joj je Jovana Tomić-Matora.